Tram bilo produkciju. Javne optužbe protiv čelnika zadruge umešali su se u brak Dejana i Dalile. Sinoć za vreme nominacija tema su bili odnosi Filipa Cara, Dalile Dragojević i Dejana Dragojević, s obzirom da su Dalila i Filip bili po trčci dve nedelje. Tokom emisije, zadrugari su komentarisali njihov brak, a jedan od njih je bio i Miki Đuričić, koji je čak i rekao da je navodno produkcija umešala prste u brak Dragojevića. Prvi ko se umešao u Dalilin brak je Osman Karić, iako se ja možda slažem sa Osmanovim mišljenjem. Drugi, ko se umešao u brak je kažete produkcija, evo ja sad, koji meni to ne treba, imam kući ženu i dete, ja ću kazati produkcija. Rekao je Miki, pa dodao, petak nominacije, subota za drugovizija, nedelja nominacije, ustani i kaži sram bilo produkciju. Sram bilo Osmana Karića, ne Mikija i Cara, rekao je Đuričić. Potom se povela tema o gledaocu, Osmanu Kariću, kojeg je voditelj pomenuo, za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.